E, brate moj, sad sledi rubrika Insta Video Call. Koga si ti odlučio da zoveš? Mora, brate. A zbog znači čega? Znači mog, ma šalim se, znači mog prijatelja iz Novog Sada, Boru Đavu. Evo ovako, ti, evo Boru Đavu, dobro. Ovako, ja ću mu postaviti pet pitanja koje su vezane za tebe, da vidimo šta će on reći. Pa onda malo to da komentarišem, može tako? Ajde, može. Ništa, ajde, zovemo onda Boru. Zovi Boru. Zovi Boru. Zovi Boru. Šta je, bro, evo ga. Evo ga, Boru. Javi se slobodno prvo ti, pa onda daj me. Evo ga. Bora Đava! Evo ga, javio se Bora. Dobro, sad dobro. Moramo da te prosledim vamo Danielu, on će te ispitivati neka pitanja. Nadam se da si naučio lekciju iz srpskog. Nije ništa strašno. Evo ga, Bora. Pozdrav, Boro. Kako je? Jesi dobro, brate moj? E, dobro, ovako, Filip je odlučio, znači, tebe da pozovemo. Imamo pet pitanja koje se tiču Filipa. Znači, pa da vidimo kako ćeš ti odgovoriti i zapravo šta ćeš odgovoriti, pa da vidim njegov komentar na to. Može? E, ovako. Dakle, prvo pitanje, da li je Filip normalan? Šta kažeš? Nikad neće biti normalan, znači. Tako je. Malo nam je ovde galama, pošto je i utakmica i prolaze automobili, ali dobro, znači, nikad nećeš biti normalan, Filipe. Nikada. Tako je. Okej, okay. Ajmo, sledeće pitanje. Kako se zove, da li znaš, Filipov brat i čime se bavi? Dobro. E, ovako, znači zove se Nikola i on se bavi fitnessom, je li tako? Njegov brat. Je li istina? Tako je. Dobro. Okej. Okay. Sve zna Bora. Ovako, sa kojom devojkom je poslednji put bio Filip u vezi? Da li možda ti znaš kao njegov prijatelj? Sa Marijanom zvanično. Dobro, istina. Pa jeste. Dobro, bravo, bravo. Ajmo dalje ovako. Šta je Filip, da li znaš šta je Filip studirao, ukoliko je studirao? DIF nešto kratko. A nije, studirao sam bre... Šta si studirao? A Megatrend studirao da je gojanje batalio. Batalio je, kaže, a šta si studirao? Šta Megatrend? Megatrend... Koji smer? Ne zna ni on, brate, šta je studirao. Poslovne studije. Da li je Filip možda tebi rekao da je imao seks sa Kijom Kockar u zadruzi? Da li je to istina? Svi pitam. Ja, aj ponovi, molim te. Aha, dobro. Mirna savjest. Parlamentarna mudra. Dobro, veoma mudro, veoma diplomatno. Bravo, Boro! Vi ste diplomatici, dobro. I ovako, da li je Filip možda na tebi radio neku tetovažu i da li bi se sudio da Filip, ukoliko već nije, odradio neku tetovažu da ti uradi? Prošli put sam ponao mašinicom, ali smo se zapili i kurac. Dobro, okej, okay, u svakom slučaju istetoviraj čoveka. Ništa, ja. Hvala ti puno, brate moj. To je to, znači pet pitanja za ovu našu rubriku, tako da živ bio, pa se čujemo, vidimo. Pozdrav, ćao.